Sve na svetu, druže, ostavlja svoj trag. Nevidljiv i nežan, rasut kao prah. A osetan ipak tužan ili drag, ko miris starine, kao cveća dah. Duše svi u stvari žive, dragi moj. Lutaju i žive, i ko im zna put? I jave se katkad živima kroz sloj vazduha, ko miris prijatan ili ljut. Šta takvih mirisa snese vihor lud? Ili jesenji studen vetar, ili tek proleća uzdah razdražljivi mek, i svih dana čudna i nemirna ćud. Život prošlih stvari, prošlih ruža vek, davnih snova radost, starih jada dah, vetrovi mi dragi nose kao lek s mirisima tela što postaju prah. Vetrovi su dobre veze, dragi druže, sa svetom što više ne postoji sad, a mirisi duše što oko nas kruže za trenutnu radost, za naš stalni jad.